What up, ABC Brothers, dobrodošli još jedan epizod Reading Creationsa. Danas želim da vam ispričam jednu svoju tužnu priču. Želim da vam ispričam jedan od teških perioda svog života. Mislim, nije to sad toliko težak period, ali jedan period u koji me je naučio dosta toga u životu. Ide sad neka tužna muzikica u pozadini. Inače, ne plaćem, nego sam prehlađen pa mi suze sami idu. A malo mi tema pogađa. Naime, kad sam pisao fakultet, bio sam neki youtuber, ali nisam marke imao od YouTube-a. Jer sam krenuo na YouTube-u snimat zbog YouTube-a, zbog svoje kreativnosti, zbog želje da iskažem sebe, ne zbog para, to sigurno, boli me kura šta će ko reći. Nekovi današnji YouTuberi, ali aj ne veze. Kad sam krenuo na fakultet, stanovao sam u domu, inače to je studentski dom, i ljudi su me bukvalno znali da su me moji gledalci koji su me tad gledali, a dosta vas ima sad ovdje koji ste me tad pratili, znam da su me ljudi sažalijevali, bukvalno, nisam baš vidio toliki razlog u tome, ali hajde. Mislili su ljudi da sam ja u domu za nezbrinutu djecu, jer ne znaju ljudi šta je studentski dom. Naime, bio sam u studentskom domu u kojoj su bili katastrofalni uvjeti. U domu je ekstra raja, zajebancija, ma sve ekstra. Ne znam sad kakav je taj dom gdje sam ja bio u Tuzli, ali u doba kad sam ja bio, znači doslovno u sobi je bilo grijanje. Bilo je ekstra grijanje i to sine grijanje baš grijalo uvijek ekstra. Ali prozori. Prozori su bili neka drvenarija sine, što kaže Ramis, čadunja, kroz njih isto. Znači ja i Fahra smo, toliko je znalo biti hladno, pogotovo zimski period, kad baš budu minus, toliko bude hladno. Puštaju prozori, znači zrak, isto kod neotvore. Ja i Fahra smo znali, uzmemo deke kojima smo se pokrivali. I bukvalno deke stavimo na te prozore i nemaš svjetlost. Bilo hladno, jebi ga, parola snace. Nismo imali nikad Nismo imali nikad tople vode u domu, jednom sedmično bude topla voda, pa ako ćeš se kupati jednom sedmično, kupaj se. A s druge strane, ne možeš ni to, zašto nije bila tuševa. Ima tuš kabina, ali nema tuša, nema one baterije, znate. Niste se mogli tuširati. Ja sam znao dođem sa ispita. Ni do čeg mi nije, pa da mi je se istuširati, da mi je da legnem, da se odmorim. Dođem, nema vode, nema tuš kabina, nema baterije, ne mogu se istuširati. Znao sam se jednom sedmično tuširati. A jedini sam ja, mislim možda još 2-3 momka da smo živjeli u domu, a išli na medicinu. Svi ovo neki babini, sinovi, neke guzije tu, žive u Tuzli, razumiješ, uživaju životu. Sa fakulteta ovdje je kući materi. Nebitno. Ja se vratim, udam, bog te, ne mogu se istuširati. I šta sam ja radio, ljudi, ovo je stvarno tužna priča. Ja sam znao, uzmem onu bocu od 5 litara vode i prerežem je ovako gore na vrhu. I uzmem lončić jedan, uzmem čašu, bukvalno običnu čašu, ugrijem sebi tu vode na koheru, dodam hladne vode i sa 5 litara se jedno znaju istuširat, vjerovali ili ne. Onda, znalo mi se 10-12 sati najveće legne spavat, pošto sam učio, sutra imam ispit u 7, ujutro moram ustat. Imaš jedne patike, jebi ga. I dođeš, kreneš na fakultet, pošto smo patike uvijek ostavljali ispred, ne možeš unutra unijet u sobu, smrdi bog. Ja krenem ujutro na ispit, neko mi nasuo vode u patiku. Jeste to sve zajebancija, razumiješ? Ali evo ja imao jedne patike, pa šta ću obući? Neko mi nasuo, ili se popišao u moje patike, ne znam šta je. Nemaš voda, pa mokra patika. Ja nemam šta obući, evo ga, moram nije obući. I hajde na ispit mokri patika. Jebeo te, umjesto da se plašiš ispita, ovak strava te trema, ti gledaš mokre ti patike, ne znaš kućeš šta sam. Dalje šta je bilo jebena, jebo majko, ona menza, ona studentska, jebo te led. I sad mi se ovi babini sinovi, koliko košta tvoj balkanski youtuber outfit, patike, Balenciaga 700 eura, mršu pičku materno, mrši je ven ti mati. Nemoj me nervirati, či 700 eura patike. Ovo je majica Armani, 400 eura. Ne digo, kak je Armani? Slušaj ovo. Odem ti ja u studentsku mezu, druže. Ja sam i tad bio youtuber, ali ga nije se zarađivalo ništa para tad. Ja odem u studentsku mezu, ja je Fahra, sine. Sam graha ima pa. U nekim mezama ima, svega se pojede. Kod nas uvijek grah, jeboga grah. To bi ja radi. I onda uzmiješ naj grah. Hljeb star, imamo mjesec dana. Ma te, ne ude, nikako. Zadnji dan kad sam bio u menzi, zadnji put kad sam bio, inače žohari su stalno hodali, žohare, ti jedeš vam, on hoda, pozdravite kaj Jesse, prijatno i tebi. Zadnji put kad sam ušao u menzu, jeba majk, to nisi nikad zaboraviti. Ovako, ja i Fahra uzeli grah, ja ništa drugo, uzmeš grah. I sad imaš ovako hljeb, pošto je to bilo već kraj godine, nije bilo raje, inače hljeb bude u onim buradima, onim velikim.
da je bio hljeb samo na jedna čahija. Jedan hljeb, ono, bude i on izrezan na komade. I sad ja je Faro, uzmam ja grah taj, i uzmam hljeb ovako, uzmam krišku iz sredine, je seljačina, ona iz sredine krišku. Ja, ljudi, vadim, slušaj sad ovo, stvarno, ovo je da te ubijem pojam. Ja uzmam tu krišku, ovako, vadim je, i vjerovali ili ne, ljudi, ma ja ne vidim krišku, ba, nema kriške, ba, to je sve crno žohara. 300 milijuna žohara na kriškima sjedi. Ja nju, dok sam pogledao, oni su se ljudi razbježali, u sekundi nema ni jednog nas. I ovdje sam ja uzmano krišku, bacim je na onu tetku što dijeli hranu. Mislim, pogriješio sam, nije žena ništa kriva. Tad sam zadnji put ušao u mene kad sam vidio kako je to neuredno. Ko zna šta smo mi tu jeli? Musakije nam neke dadu. A jebo majko, ono u ratu nisu ljudima dali. Pa zarobljenicima nisu dali neku hranu, znači strašno pošto. Bože sačuvaj. Tako da ja i Fahra smo, u svemu tome imao sam prijatelja Fahra, veliki pozdrav za njega, znate Fahra i vi ga gotivite. U svemu tome ja i on smo se čuvali, Allah mi ono, bilo nam je baš ekstra. Što se tiče njega, eto, to je jedina pozitivna stvar u tome. Fahra ekstra bio, ba ja i on se družili, igrali šaha u domu. Snimali videe, smijali nam se ovi drugi, ba. Sad ti drugi pičkama mater na svima, znate na koga mislim, ba. Ovi iz doma što su nam se smijali, dok smo ja i Faro snimali videe. Nabijem vas, sve vas nabijem, ba. Smijali da se joj budala šta snimaju ovako onako. Jebo majku. Neću ništa komentarsat, neću ništa komentarsat, ali tako je veliko je lasirao u nebesa. Hvala te ljudi, mnogo sam preslađen, neću ništa ovdje editujem. Evo gledajte kako ja čistim nos, šta vas briga. Tako da, mnogo toga se promijenilo od tad, jebi ga, sad hvala Bogu, mogu sebi stan, ba iznajmi, ba platim Kirilu 100 eura. Jebo majk, stan, bolje izgleda u tom stanu, već u mene u kući, ba. Znaš koji stan, sine, ba, za 100 eura. A vama sam dom plaćao oko 50 eura, znači nije to neka velika razlika, ali jebi ga, tad si gledao da uštediš sve pare. I to je ta neka moja tužna priča. Ponukalo me da vam snimim ovaj video, ponukao me video od Čode. Ovaj baki naravno, jel se Čoda zove, on je snimio video balkanski youtuber outfit. Kao ono, koliko košta tvoj outfit. Gleda neka treba tamo, ba uopšte nije youtuberka. Ona je lafo došla tu zbog vas, Raje, na Balkan Tube Fest, jesi kurac, ba. Došla tu da se promovišeš nešto. Uopšte nije youtuberka, ona je instagramerka, pazi, instagramerka. A koliko košta je tvoje patike? 700 eura. 700 eura. Nemam ja ništa protiv kup, znači svako svoje pare nek troši kako hoće. Ali nemoj mi dolaz tu na Balkan Tube, vidi, ja sam youtuber, ba. Ja sam išao na prvi Balkan Tube Fest, išao sam tamo zbog Raje, da upoznam Raju, ba. Ljudi mi platili prevoz smješta, ekstra, ja bio zadovoljan, ba. Vidio Beograd, ja u Srbiju išao, Beograd, bog te, 18-19 godina. Ne sad ne dođe tamo, nemaš ti otići na Balkan Tube Fest tek tako, neki fila. Filo, hoću filo na file, kaki file, ba, debil. Šta, kak je file, ba? Ja imam neke Jordanke. Imam troje četvere Jordanke, tu su mi ba sve sponsori poslali. Znaš kada bi ja platio Jordanke 200 eura? Imam jedne Jordanke, bivša djevojka mi kupa. I to je to. Znaš kada bi ja sve kupio Jordanke? Mislim, možda će ovo vama zvuča glupo, ba, nek troši svakog pare kako hoće. Ali nemoj mi dolaz na Balkan Tube Fest i kao jao! Ja, ovo mi je najbolji dan u životu što sam vas vidjela, šta si ba ti vidjela? Došla si tu da se promovišeš, kad ti ću onda priđe, a ti kaješ: brate, ova majica je Henny Armani Montana, 400 eura. Neću nikog da prozivam, dovoljno sam već ljude isprozivao i svi ovi što će mi nešto komentarsat, dosta će youtubera vjerojatno vidjeti ovaj video. Svi vi sad što pričate, šta se re ovaj, što tebe boli briga ko šta kupuje, što tebe boli briga koliko će ko šta plaća, pa i briga, jes me briga, ali nabijem vas tako, šali se. I to bi bilo to, ja se kupo iz Lončića, ba, iz Lončića se ja kupo. Nekako, gledam naprijed kompleksaša, kompleksaš mi je normalan momak, kompleksaš mi je normalan momak, čovjek dođe, ba, on je trener neki iz 90-ih, brat ima svoj furt, ba, dođe tamo izdominira. Jebo majko, ona, ne znam kako se zove, onaj mali Goldenito, on mi je bio ekstra. Kao je momak mogo, kažu momak, meni ba ošto nisu bitne ba cijena ba. Kažu ovo su neke obične adidaske, šta je već nosio, ba ne znam kada je 30 eura. Dolazi fila, pa sa file, fila je 250 eura, G-Shock dobio od sponzora, 300 eura.
Eto, zbog toga, gledao sam taj video sinoć i rekao, ja snimi sad svoju opozit priču, da ispričam ljudima kako sam se ja patio. I znaš zašto? Ja fora je sad što ja imam dovoljno novca, razumiješ? Ali neću nikad da se kurčim. Ja vam obećavam. Ako sam se ikad kurčio u videima, možda je samo tako izgledalo. Stvarno nisam imao tu namjeru. To bi bilo to. Hvala puno što ste gledali novu epizodu Ring Creationsa. Nadam se da vas nisam smorio. Još jednom kažem, za sve one što će mi dole pisati u komentare gluposti, ili za youtubere koji će napraviti neke koji će mi nešto komentarca tamo po grupicama ovako onako, ne želim da vas slušam. Nemoj me baj. Nije čike na Balkan Tube Fest, mršu pičku mater. Ja dodijem na onaj Balkan Tube Fest i da ja gledam tamo neke youtubere, pazi, najpopularniji BH youtuber. Juče je čovjek počeo snimat, okej, svaka čast, najpopularniji si. Onda likuša, joj, kako se zove, znam joj ime, sinov sam baš čitao ime. Znaš se zove, princeza psihopat. Ja sam princeza, ona youtuber i ja youtuber, znači mi smo isti rang. Ja sam joj da budem na Balkan Tube Fest, nikad. Ne kažem da sam bolji od njih. Ali nemoj me sa njom u isti koš su stavati, razumiješ? Ne znam da li ćete skonta ponijeti ove priče, nije ni bitno. Malo je depresivna priča, jedo seljačina. Jedo depresiva, žešći, ali volim vas puno, to bi bilo to, vidimo se. Ako hoćete još ovako neki realni tema da vam pričam ovako u kameru, ja se baš sad osjećam dobro što sam vam to ispričao. Nekako sam se malo popravio samopouzdanje, hoće jezik pravo. I baš mi je drago. Hvala puno što gledali još jednu epizodu Ring Creationsa. To bi bilo to. Vidimo se sljedeće. A do tada, znate šta. Stay cool, stay positive. Love Ring Creations. Adios.